čak šta više se u više navrate pojavljivalo od starlete. Da li te sada ljudi više prepoznaju kao reality učesnicu ili kao pevačicu? Se me povezuju sa Farmom, jel? Kao reality učesnik, kada jednom uđeš u reality, ti si za uvek reality učesnik, jel? Po izlasku iz realitija, učesnici ponekad imaju problema da se suoče sa životom koji je spolja proticao mimo njih. Dušici se desilo nešto neočekivano. Publika je zbog njenog boravka u realitiju zaboravila da je ona pevačica i počela da je doživljava kao starletu, koja, kako su mediji pisali, tek planira da započne muzičku karijeru. Meni je to zaista smetalo, tako da sam očitala malo bokvicu nekim novinarima da zapravo to ne rade, jer ja to zaista ne zaslužujem. Ja sam tim ulaskom na Farmu želela da povratim ono što sam imala kad sam otišla u Australiju i nakon 5 godina samo sam želela da, jer nisam imala novac za marketing, jel, da se ljudi prisete mene i da vratim onu staru slavu. Moja frizerka koja me fenira već, ne znam, unazad od kako sam se vratila, jel? Rekla mi je da je njena najomiljenija pesma jedna pesma koju peva, ne znam, kaže, ko je peva, ali mogu da ti otpevam. I onda je krenula da peva moju pesmu, čula sam priče kako slamaš srce. I ja sam rekla, pa to je moja pesma. Da, njoj je fen ispao iz ruku. Da li se možda kaješ zbog nekog postupka iz realitija? Znaš kako, ja kad bi se ponovo rodila, ja bi opet sve isto. Ja opet ponavljam, nikad se nisam pokajala ni zbog čega što sam uradila u životu, pa ni u realitiju. Ali mislim da nisam više za to. Zaista dostigla sam neku zrelost i u životu i u ovom poslu, tako da čisto sumnjam da ću ikada više ući u realiti. Nema ništa i da pokloniš mi grad. Svaka nova tvoja laž u meni te ubija.